Gledate Vidik. Danas u emisiji govorimo o zen budizmu i psihoanalizi, sistemima koji spajaju istok i zapad, a koji se kroz teoriju i praksu bave čovjekovom prirodom i njegovim spasenjem. Dobrodošli u Vidik. Kao što smo i rekli, danas ćemo se baviti čovekom, njegovom prirodom, njegovim problemima i to sa stanovišta psihoanalize i zen budizma. Zapravo, dva sistema, kao što smo rekli, koje na neki način su otvorili, bar sa te teorijske i možemo reći naučne strane, taj dijalog između istoka i zapada. O tome su pričali i Suzuki i Fromm u knjizi istoimenoj Zen budizam i psihoanaliza. I tim povodom gosti Vidika su profesor dr. Radoslav Pušić, filološki fakultet u Beogradu i profesor doktor Mila Alečković iz Združenja Svetskog društva za psihopatologiju ekspresije u Parizu. Da. Dobrodošli u Vidik. Radoslav je bio već gost Vidika i zna da obično ovu našu temu koja će danas bi trebala neki način da ljudima osjeti nešto što se dešavalo pre pola veka, a traje i danas. Započinjem uvek jednim citatom. Ovoga puta to će biti Erich Fromm iz iste knjige gde on kaže: dovodeći zen budizam u vezu sa psihoanalizom, razmatramo dva sistema koji se bave teorijom čovjekove prirode i praksom što vodi njegovom spasenju misleći na psihoanalizu. E sad, da bismo mi prvo računali, ušli dublje u temu, da počnemo od samih pojmova, zen budizam, šta je i psihoanaliza. Kratko na početku će Radoslav prvi. Da, zen budizam, kada pogledate kao sam termin, to je nešto što definitivno ima jako puno veze sa kontaktom prevashodno japanske kulturne matrice sa zapadom. Izvorno zen, odnosno chan, je potekao u Narodnoj republici Kini sada, a u staroj Kini, Kini dinastije Tang, znači u tom periodu od 6. do 9. veka. I on se negde u 12. veku preneo na teritoriju Japana i od tog trenutka je kao praksa i teorija delimično filozofska, delimično religiozna zaživeo. Međutim, ako pogledate u tom zapadnom diskursu, on je bio jako popularan, vi ste upravo rekli u kom periodu, i možemo iz različitih uglova gledati na njega. Njegove sadržaje prirodu, a ja bih rekao i funkciju i ulogu i u zapadnom i u istočnom diskursu. Mila, a kad govorimo o psihoanalizi, kako je došlo do tog spoja psihoanalize i zen budizma? Pa evo ovako, ja prvo da kažem da ja spadam u one, da kažem, naučnike ili profesore koji poznaju jako dobro psihoanalizu, ali ja nisam najpozvanija možda da se predstavljam kao psihoanalitičar u našem srpskom društvu, zato što smo mi imali ovde ljude koji su se od samog početka takozvane ortodoksne psihoanalize samo njome bavili. A ja sam sinkretičar. Ja se bavim i drugim teorijama i u art terapiji, odnosno uopšte u tom delu koji je moj, pokušavam da napravim sintezu mnogo pravaca. Psihoanalizu odlično poznajem i uvek sam rekla, kogod nešto kritikuje, mora to dobro da poznaje, tako da mi ćemo danas o tome i govoriti. Ali nisam neko ko je samo u tom pravcu. De, naravno, ja sam neko ko spaja i u praksi i u teoriji. A zašto spajam? Pa zato što je moja ideja da je znanje unus mundus, da mi moramo da, evo, tako smo i počeli, da moramo da znamo sve, da bismo nešto mogli da objasnimo. I mi smo večeras tu to i da kažemo. Ja dobro poznajem i istočnjačke doktrine filozofske. Jedno vreme sam u Kini boravila, u stvari predavala, išla redovno iz Francuske. I to su neki, kako da kažem, početci bez kojih mi ne možemo. E sada, vaše pitanje je bilo šta je sad tu, šta spaja, šta odvaja. Odmah da kažem, ono što spaja zen budizam, iako ga možda još nismo dobro indefinisali, je kroz razvojačnu i psihoanalizu, to je interes za procese nesvesnog i svesnog. To je prva stvar. To je nešto što, čime se dodiruju. Znači, to su najdublje stvari kad je reč o čoveku. Šta je? Ja sam i doktorirala na pojmu nesvesnog u teorijama. Znači, šta je u stvari pojam nesvesnog? Šta je pojam svesnog? To su dva pojma koja su vezana. Nije to kao nekada. Nekad se smatralo da je to priključak sve ili ništa. Palite svetlo, gasite sve i nesvesno. Danas mi znamo u kognitivno-neurološkim naukama, i to ćemo dotaći, a tu je početak zen budizma baš, da su svesno i nesvesno kontinuum i da se mi, ljudi svi, zato je to sve bitno, šetamo stalno
kroz talase. Gama, alfa, beta, teta, delta. I u toku javi i u toku sna. Znači, svesno i nesvesno nisu principi sve ili ništa, nego je to jedan kontinuum. A taj kontinuum danas, znači to je danas proučavanje moždanih talasa i tako dalje, sad ću doći do psihoanalize, zapravo su počeli u stvari budisti. Oni su prvi počeli, ne bih rekla istraživanja, ali filozofiju takozvanih različitih stanja svesti, koja danas jeste nauka, i to ozbiljna nauka koja proučava u stvari moždane talase i tako dalje. Znači, tu je koren svega. Onda, šta je zanimljivo? Koren fenomenološke metode jeste u zen budizmu. Znači, fenomenološka metoda, to je metoda sada i ovde, iskrenost pacijenta. Znači, mi ne možemo da radimo, evo vam sad derivat psihoanalize, mi ne možemo da radimo egzistencijalističku psihoterapiju uopšte ako ne znamo fenomenološku metodu, a ona je potekla zapravo iz ovog korena. Slušate pacijenta, pitate ga šta je sada i ovde njegova istina i to je početak lečenja i svega drugog. Psihoanaliza, samo da kažem, se tu dosta razlikuje, ona freudovska, jer ona ne traži sada i ovde, nego traži uzrok u prošlosti. Ali pošto je vaše pitanje, da ne bih sad imala monopol, ćemo doći na to, samo da vam kažem da ja kad predajem studentima, pre nego što pričam o Freudu, Sigmundu Freudu, o Sondiju, o Carlu Gustavu Jungu i uopšte o toj psihoanalizi ili analitičkoj psihologiji, ja počinjem sa ovim drevnim istočnjačkim teorijama ličnosti, kao što je Abidama, koja prva govori o pojmu nesvesnog, to su Adisaje, pa onda idemo na kapadohijske mislioce, Vasilija Velikog, Nemesija, četvrti vek, Nemesija, koji je dao izvanredne uvide u analizu psihe. Ne psihoanalizu freudovsku, ali u analizu psihe. Pa onda Išeka Sirina, pa Maksima Ispovednika. Tu su sve strašno dobre analize psihe bile, daleko pre Freuda. Onda radimo Šarkoa, koji je također pre Freuda, koji je jako lepo opisao upravo ta neka stanja između svesnog. I tek onda dolazimo do ortodoksne Freudove psihoanalize. Zašto to pričam? Da bi ljudi znali da psihoanaliza nije samo Freudova. On je genije, on je nešto veoma originalno upotrebio u svojoj kliničkoj teoriji, ali analiza psihe postoji mnogo, mnogo ranije. I onda treba vidjeti, kao i pojam nesvesnog, vi nemate ni jednog filozofa koji ne govori o pojmu nesvesnog. To ne mora biti Freudovo nesvesno, ali je taj pojam, drevni pojam, stari pojam, a posle ako budete želi da vidimo pojam nesvesno kod Freuda je u stvari delom starogrčka akrazija. Evo sad dolazimo uopšte do tog pojma, a nećemo samo nesvesno, nego rekli smo da se emisija bavi problemima čoveka, njegovom prirodom. I šta bi to u zen budizmu i u toj filozofiji, da kažemo tako, ili religiji, kako bismo je nazvali, možda mogli da kažemo da bi bila nekakva teorija čovekove prirode ili kako bismo to mogli da definišemo, a šta bi bila čovekova priroda u psihoanalizi? Možda da se dotaknemo ove tačke koja je upravo izrečena. Ta možda tačka spajanja bi upravo bilo to, spoznaja ljudske prirode. Jer Freud, već smo ga pomenuli, bar u tom nekom najopštijem smislu, on se nije bavio samo mentalno poremećenim osobama, nego naprosto je želeo da pronađe tu tačku unutar čovjekovog bića koja će ga transformisati, preobraziti i dovesti do potpuno svesnog bića. Po Fromu, on na nekoliko mesta u svojoj knjizi govori, i to je nešto što ja mislim da zaista stoji vezano za Freudovu interpretaciju čoveka i njegove prirode. Freud je u stvari na kraju tog lanca racionalističke misli. On je vrhunac racionalizma po toj svojoj liniji. Zašto? Zato što je on u stvari nesvesni deo ljudskog bića žele u potpunosti da rasvetli, osveti, da dođe da spoznaje i da čovjek tek na taj način, kada spozna tu, da uslovno sad kažemo, tamnu senku svoju sobstvenu, može u potpunosti ovladati svojom prirodom. U Chan budizmu ili Zen budizmu spoznaja svoje sobstvene prirode je nešto što, kada pogledate, polazi od sličnih pretpostavki, ali daleko od toga da je taj put ili proces bio isti.
Ta pretpostavka je da spoznaje ili direktan uvid u prirodu, ljudsku prirodu, definitivno može preobraziti iz korena naše postojanje. To ne znači da mi menjamo svet tako što ćemo u tom svetu izmestiti sve stvari, nego znači da mi svetu pristupamo na jedan kvalitetniji i drugačiji način i oni su to stanje čovekova zvali prosvetljenje ili probuđenje. I ako to vežete za još drevniju ili stariju nit, u stvari Čan izvorno potiče od samog Bude i od njegove probuđenosti i to je taj direktni uvid u svoju sobstvenu prirodu, u prirodi sveta kome pripadamo i u prirodu čoveka. I onda imate tih čuvenih 28 patrijarha, pa odlazak u Kinu i ta cela priča koja je u stvari na neki način već deo jednog, pa da uslovno nazovemo, mitskog dekora koji prati ovu priču o Čanu i Zenu. Ali možemo se vezati za još možda neke tačke kao što je recimo prazno. Ako govorimo o spoznaji ljudske prirode u Čanu, jako je bitno da spoznamo šta je to prazno u nama, jer to je jedini način da u stvari dođemo do tog mesta koje nije lako prepoznatljivo ni spoznatljivo. I onda imate nešto što opet možete u zapadnom diskursu povezati sa raznim filozofijama. Najčešće se navodi filozofija Immanuela Kanta, jer on je došao do tih granica uma. Znači, tu staje um. I u tom trenutku mi možemo onda reći da se psihoanaliza bavi područjima ljudske psihe ili duše gde um teško prodire, znači taj nesvesni deo ljudskog bića i mi pokušavamo na sve moguće načine da dođemo do osvetljenja ili rasvetljenja tog dela ljudske prirode. A ako hoćete, Čan radi u stvari ili se bavi potpuno istim pitanjima. Međutim, zanimljivo je ovde možda pratiti puteve i načine kako metoda. Jeste i metoda. Metod je potpuno, a evo neka Mila kaže kako je to spasenje ili spoznaje ljudske prirode ili duše u psihoanalizi, a dolazi preko Zenbudizma. Pa, vi ste pitali šta je to suština. Da. Pazite, suština je to da je u pitanju antropologija, jer i jedno i drugo su antropologije, znači neka teorija koja zahvata sve aspekte našeg života i koja pravi paradigmu, a to je pre svega Zen budizam, psihoanaliza mnogo kasnije, to su čitave antropologije. Da. Znate, one utiču na sve, i na nauku, i na terapiju, i na obrazovanje, i na medicinu, na sve discipline. Ovo sam te, u stvari, sve aspekte ljudskog života. Vidite, metode su, dodir je taj interes za ono što je u nama neosvetljeno, izvlačenje na površinu. Ja ne bih rekla da je Freud racionalan, on je pre pozitivista nego u tom nekom smislu racionalan. Dobro. To je Fromova interpretacija. Fromova. Ja sam to samo ponovio. Fromm je više socijalno orijentisan, Freud nije. Freud uopšte nije socijalno orijentisan. Freud gleda jedinku, individu. Kod Zen budizam je, evo ovako da kažem kako meni to izgleda najjednostavnije. Zen budizam ima strašan optimizam, znate, jer on je, to je jedna filozofija života koja apsolutno širi svaki vidik ljudski. Freud je pesimista. Za njega je ljudsko biće biološko, zarobljeno u nagonima, veoma mali stepen slobode. Sjetite se samo one linije morske gde je dole Santa Leda, to je nesvesno gore mali deo svesti. Freud na čoveka gleda kao na jedno determinističko, kauzalističko, biologističko biće. Sličnost jeste u tome da je budizam jedna veoma fiziološka filozofija. To znamo. I Zen budizam i uopšte budizam. Znači, telo i duša, jedinstvo, vežbe, zna se, vežbe duha, tela, percepcije, telesne, to je to. U tom smislu biologizma slični su. Međutim, ovde ne postoji taj pesimizam. Naprotiv, Zen budizam otvara svetlo. Kod Freuda imate veoma veliku dozu pesimizma, da je čovek zarobljen u nagonima. Setite se nagon smrti i nagon života, koji još Empedokle govori o principu razaranja u vasioni i principu stvaranja. Znači, ni to nije ništa Freudovo. Tanatos i Eros, starogrčki pojmovi, koje Freud upotrebljava, kao ostalom i sve druge, i katarza, i Edipov kompleks. I jednostavno, Freud uzima stare pojmove koji su odavno postojali i na jedan zanimljiv način ih koristi u svojoj kliničkoj teoriji. U tom smislu je on originalan, inače pojmovi nisu. Da, nije on to izmislio.
Psihoanaliza radi na osvetljenju, to je njutnovska paradigma, ja bih rekla mehanicistička paradigma, zato što je to princip prosto potiskivanje, znači energija se ne gubi, potiskujemo, izlazi u simptom, moramo to da vadimo napolje. Sama psihoanaliza nema mnogo optimizma. Fromm da, jer je Fromm sociopsihoanaliza, ali Sigmund Freud nije to. On je čak smatrao da je nagon smrti u čoveku strašno jak. I da sad ne govorimo šta su te emanacije i tako dalje. Ali metod je, opet kažem, potpuno različit. Ovdje imate fenomenološki metod, to je sada i ovdje. Šta ti misliš, u šta veruješ, šta te boli, šta te ne boli, zašto si srećan, kako si srećan, kuda ideš dalje, kako sebe vidiš. A kod Freuda ništa Freud ne sluša šta priča pacijent, nego on kopa meta. A to kaže, a u stvari ono misli. Idemo unazad, idemo unazad. I onda se vraćamo u prošlost, jer Freud kroz prošlost izvlači bol i traumatsku scenu u ranom detinjstvu. To je nesvesno, pre svega kod Freuda, mada on brka više pojmova nesvesno. Ali glavno nesvesno je traumatska scena iz ranog detinjstva potisnuta. Ovde ne. U Zen budizmu nesvesno nije to. U Zen budizmu je nesvesno u stvari jedno neurološko, perceptivno, kognitivno nesvesno koje mi stalno širimo vežbajući i zadobijamo stepen slobode za svest. Znači, to nije ni isti tip nesvesnog. Znate. Da, da. Htela sam da kažem još ovo što je kolega pomenuo. Taj princip koji imate to, naravno, i sama osnova hrišćanstva je tu. Buda kaže, kome voli, neko me sledi, jel? Mnogo pre Hristosa. Ali hoću da kažem, taj put izlečenja, evo, pošto ste vi išli konkretno na to, i ovo što mi govorimo, što postoji u tim drevnim filozofijama, to mi imamo kod naše oci, to zovu teozis, znači idete od ikone, ikone to je najobičnija slika, jedem, pijem, piškim i tako dalje, to je to. Metanoja je, ja sad shvatam već da neki problemi postoje u životu, nije život samo jelo, piće i to. Znači sad idem putem metanoje, nešto se menja. Onda ima apatheja, dug, dug proces čišćenja negativnih emocija, zavisti, ljutnje, ljubomore i tako dalje. Sve ono što psihoanaliza jako dobro objašnjava. Posle ide tek, ako Bog da, uopšte prosvetljenje. I tek onda oboženje, teozis, koje malo koji doživjeli. A to imate već u ovim drevnim filozofskim osnovama. E, samo to da vam kažem. U tom smislu, ovo me je mnogo bliža Jungova psihoanaliza nego Freudova. Ali mi Jungovu psihoanalizu zovemo analitička psihologija. Jer Jung jako lepo govori upravo o tom putu do oboženja. On ne kaže tim rečima, ali kaže samo ostvarenje koje ide prvo senka, persona, životna. Pa onda idemo ka tom arhetipu i spajamo se sa kolektivnim nesvesnim koje je zapravo mirenje i sa precima i sa protivrečnostima i koje je naše kompletno ostvarenje. Jer mi rođenjem se mi individualizujemo kao da nas neko ispali kao metak i živimo kao neki elektrončići. A što smo stariji, vraćamo se više tom drevnom našem arhetipu. Jung jako lepo opisuje taj put izlečenja čoveka sebične individue do čoveka arhetipske, velikodušne, božanske ličnosti. To što imate već ovdje. A sad kad govorimo o tim problemima što ste rekli i vezani su za čoveka i njegovu ljutnju i mržnju i osjećaje i tako dalje. To radi psihoanaliza. To radi psihoanaliza, ali evo imamo kod Suzuki u ovoj knjizi jedan zanimljiv citat, pošto je emisija vezana sa tim da napravi dijalog istoka i zapada, gde je tu razlika, gde je u stvari negde ravnoteža. Pa kaže, istok je ćutljiv dok je zapad govorljiv. No ćutanje istoka ne znači biti nem ili bez reči. U mnogim slučajevima ćutanje kazuje koliko je govorljivost. I kad govorimo o ovoj našoj govorljivosti sa filozofskog aspekta, tu je reč logos i znamo šta zapravo to znači od Platona do Aristotela. Stalno se vezuje za to da je zapadni čovjek ekstrovertan, da je otvoren i tako dalje. A da istok ima tu ćutljivost, mirnoću i da iz toga ide kao neka... A pa ste tu imate čak i neurološku osnovu. Ja ne želim sad da svodim na neki redukcionizam. Da, nego evo da vidite da. Ali kod većine ljudi i nas ovde mi imamo dominantnu levu hemisferu mozga. Ona je logika i verbalija. Da. Ja lično mislim da Kinezi imaju dominantnu desnu, zato što kad gledate njihovo pismo, desna hemisfera to vam je prostor, slika, muzika, intuicija, holizam i tako dalje. Sad,
jako je veliko prožimanje, ja malo uprošćavam, ali ajde da uprostimo da bismo razumeli. Ako gledate tako, pa mi smo svi dominantna nam je uglavnom leva, ako gledate uslovčeno zapadnog čoveka. Mada ja ne verujem u taj mit o zapadnom čoveku, jer mislim da u svima nama postoji taj drevni arhetip, ako hoćete čak i te abidame, ta drevne istočačke teorije. Mi jednostavno nosimo nasljeđe našeg čovečanstva. Kao što hrišćani nose nasljeđe negde bude, verovatno u svojoj podsvesti, tako i mi ne možemo od ovaj fenomenološki metod koji u stvari zen budizam ustanovljava, je nezaobilazan u svim zapadnjačkim psihoterapijama. Prema tome šta, gde smo mi, mi crpimo koren otuda. Još naravno imate odrođene ljude koji žive na jedan način jako, kako da kažem, iracionalan, koji nisu umni ljudi, neće, hoće da se odvoje od svog korena i tako dalje, ali to je domen patologije. Mislim da svi istraživači i svi stvaraoci, svi kreativni ljudi moraju da se vraćaju istoku. Veliki francuski psihoanalitičar Jacques Lacan je crpeo sve iz konfucijanizma, isto tako delom iz budizma. Ruski princ Trubetskoj je govorio da samo pravoslavlje ne može bez dalekog istoka, jer crpi u njemu koren. Ne. Mi u psihoterapiji, kao što smo videli, bez ove metode fenomenološke ne možemo. I još jedna stvar. Jedan od najuspešnijih pravaca u psihologiji, gestalt pravac, koji je dao vašu filmsku industriju, koji je dao Bauhaus školu u istoriji umetnosti, koji je dao briljantnu psihoterapiju, koji je jedan stvarno fantastičan pravac, je u stvari potomak zen budizma. Evo da pitamo profesora, kada vi predajete kineski, oženjeni ste kineskinjom, dobro poznajete istok. Mislite da je to dovoljno? Da, to je dosta dovoljno. Nužno. Da li, kad danas kažemo da je istok tako ćutljiv i kad imamo viziju nekoga ko dolazi, na primjer, s istoka ili istočnog mudraca, kineskog mudraca, mi obično vidimo taj neki mir. Da li je to tako i danas na istoku ili je stvar malo drugačija? Ako govorite o mudracima, onda jeste. Da. A ako govorite o istoku, definitivno nije. Jer istok stereotipa i istok kako ga zamišljaju oči zapadnog čoveka, plašim se da nikad nije ni postojao. Znači, dovoljno je pročitati Sajdovu knjigu Orientalizam i da vidite kako neko ko je sa te strane doživljava kako ljudi na zapadu njega gledaju. Tako da, mislim da smo mi još uvek jako puno zarobljenici brojnih stereotipa. I ako već govorimo o Chan budizmu, onda treba možda dotaći još jednu tačku. To je tačka uživanja. Znači, mi smo napravili kontakt između zen budizma, odnosno Chan budizma i psihoanalize. Konkretno vezano, recimo, za Freuda, tačno je to da je Jung daleko bliži. Jung je mnogo toga i usvojio direktno iz Kine, jeste, i možemo reći da je dobar deo njegove tehničke terminologije direktno uslovljen kineskom slikom sveta, yinom i yangom i još anima, nekim, jeste, anima i animus. Ali da to za trenutak stavimo po strani, recimo, tačka uživanja. To više nije neka nepoznanica za Freuda. U stvari, uživanje je popuštanje napetosti. A kada pogledate u bilo kojoj istočnoj priči, znači bez obzira da li je u pitanju Indija ili Kina, mi u uživanju života govorimo u stvari o iskušavanju radosti življenja. I već na toj tački možemo da kažemo da postoje jako bitne kvalitativne razlike. Posledica toga da se čovek na istoku, i to možemo, mislim, to pre odgovara nego nekoj zamišljenoj slici mudraca, čovek na istoku teško može da razume kako je moguće odvojiti intelekt i emociju i osjećaj, jer iz samog jezika to je jedna te ista reč, odnosno to je jedna te ista percepcija sveta. U zapadnom diskursu to se podrazumeva. I podrazumeva se na način koji sad možemo, naravno, možda i nekoliko reći kad se to zaista desilo, jako je teško odrediti, jer to je i bilo i na zapadu, naročito u Antici, u Antičkoj Grčkoj. Međutim, kasnije dolazi do radikalnog razdvajanja i vi imate da se čitava percepcija sveta, ja bih rekao čitavi svetovi, udaljavaju od tog trenutka. I onda na toj tački mi možemo govoriti o jako bitnim razlikama između onoga što zovemo istok i onoga što zovemo zapad. Kada Fromm ovde piše u ovoj knjizi, kada govori upravo o tom razdvajanju,
On kaže da to, na primjer, ni kod radnika na istoku ne dolazi do tog razdvajanja tokom njegovog rada, odnosno posla. Da li je zaista to tako ili ne? Oni potpuno imaju drugačiji pristup i samome radu. Jako je teško odgovoriti na to pitanje. Ja ne znam kog radnika je From video. Da. I u kojeg ga je zemlji video. I u kom trenutku ga je video. Video je u bivšoj Jugoslaviji. Da, ako ga je video, ne znam, u Kini i u Indiji, to nisu isti radnici. I u, mislim, jako je teško, zaista. Da. Ali tačno je da kod najobičnijeg čoveka na istoku vi zaista možete videti tu bitnu razliku. Njegova percepcija sveta, ja bih rekao da je ključna tačka percepcija vremena, je potpuno drugačija. E, to je vreme. Znači, vreme je jako bitno za ovu našu priču, jer kada govorimo o direktnom prolazu ka toj tački koja je duboka spoznaja ljudskog bića, mi govorimo o tački koja nije vremenita. Znači, to je bezvremeno i to je ono što je večno, božansko i sveto u nama. I time se bavi ne samo Chan ili Zen, time se bave, ja mislim, sve tradicije sveta, ali ne podjednako uspešno i ne podjednako dobro. E pa, evo, kada govorimo o tome, kaže se da Suzuki sa te strane istoka, kaže, to je jedan citat, kaže, sve što je spolja govori pojedincu da nije ništa. Dok ga sve što je u njemu ubeđuje da je sve. U najskrivenijoj odaji bića nešto se miče i tanušnim glasom šapuće čoveku da nije uzalud rođen. Evo, Mila, recite vi to. Mi kada se suočavamo sa svim ovim društvima, sa ljudima oko nas, sa problemima i tako dalje, imate tu potrebu i negacije i svega i onda negde, kaže, kad ste ostavljeni sami, probudi se to. Evo, dalje to je vezano i za nesvesno, jel? Kako da ne. Ali htela sam da kažem, dotakao si tačku vremena, to jeste najvažnije u svemu ovome, jer ovde imate filozofiju vremena kao subjektivnog vremena koje može u lepom trenutku uživanja i meditaciji da bude beskrajno. Jer subjektivno vreme može da bude jako kratko i jako dugačko. Da. A mi to u životu našem ovom jadnom, kad živimo tako linearno kao neki pacovi, mi to ne vidimo i samo gledamo gde smo hronometrisani. A svaki lep trenutak kad bismo naučili da živimo po tom modelu mogao bi da bude užasno dugačak, u stvari prelep, dugačak, kao da živimo stvarno u večnosti. Taj fenomenološki metod koji u stvari Zen budisti počinju je danas važan, kao što sam rekla, u svakoj psihoterapiji koja je egzistencijalističkog tipa, a to su one najbolje psihoterapije. Prema tome, mi tražimo subjektivno vreme da čovek njega postane svestan. Šta je tebi zlo? Šta je bol? Šta je patnja? Skrati to vreme. Šta je sreća u tvojom životu? Produži to vreme. A zašto savremeni čovjek, uopšte čovjek i ranije, zašto ne može to da uradi? Najčešće ne može. Vi ste dotakli još problem introverzije i ekstroverzije. Dobro, to su ti naši pojmovi, varijable psihologije, onako školski, kako se to radi. O tome isto govori Carl Gustav Jung jako puno i Eysenck, jedan drugi ovaj naučnik. Svaki čovek u stvari ima obe crte, i introvertnost i ekstrovertnost. Znači, recimo, evo sad, ajde, pošto pričamo uglavnom abstraktno, ja sam u detinjstvu bila jako veliki introvert, onako tipično melanholično dete, zatvoreno, sedela sam, ćutala, plakala često i tako da. Onda taj rad na sebi, jer morate da se okrenete u ovoj civilizaciji koja je verbalna, vi to sublimirate, pa na ljudi koji me ne znaju misle da sam ja ekstrovert, obrnuto. A to je jedna sublimacija urađena. Ali svaki čovek ima obe crte u sebi, može jedna bude dominantna ili ne, a vi ste napravili analogiju sa tim kulturama. Jeste istok čutljiviji, ako gledamo to ovako istorijski, zato što se prosto u toj meditaciji, u mudrosti, skuplja energija unutra. Ona mora da bude pokupljena. Mi moramo da tu energiju kroz sebe prvo da je uzmemo, pa da je propustimo i da je imamo u sebi i onda tek da je dajemo. Naravno, vezano je za vežbe duha i tela, kao što se zna, koje ne odvajamo, ali čini mi se da, ja se opet vraćam na ovo, da u osnovi mi sad pravimo istorijsku neku razliku, ali čisto psihološka razlika po meni ne postoji. Zašto danas? Zato što ja smatram da svaki čovek koji se realizovao do kraja, takvih je ljudi, nažalost, malo, većina ljudi proživi život pa se uopšte ne dotaknu ni sopstveni plafon,
da je svaki od tih ljudi u stvari ušao u tu paradigmu mudrosti i ćutanja u nekom trenutku, u najvišem stvaralaštvu. A taj čovek ne mora biti radnik ili ne radnik. Dobro, Fromm govori taj rečnik. On dovodi primjer, da. Dobro, to je sociopsihologija. Ali potpuno je nebitno šta je taj čovek, gde živi, da li živi na Aljasci, Kanadi, Americi ili živi u Tokiju, u Pekingu. Evo, ti si obučen, mi smo se ovako ukinezili, ali uopšte nije važno gde živite. Ako vi dostignete... To znači da je istok na zapad. Ako vi dostignete određeni nivo samorealizacije, znači ostvarenja, vi ste ušli u tu paradigmu. Znači, svaki stvaralac koji putem metanoje, ajde da uzmem tu reč, a mi bismo rekli psihoterapije, krene pa kaže nije ovo život što ja živim, nego je život nešto drugo. Kratko je vreme ovo na zemlji koje brojimo. Nisam se ostvario, nisam ništa ostavio, nisam naslikao ništa, nisam ništa napisao, nisam ništa sagradio. Šta će iza mene ostati? Kad počne čovjek to tako da razmišlja, on je već na putu metanoje. Onda polako ide jednim putem koji ide u ovom pravcu. Svejedno je gde živi, znate. Možete živjeti bilo gde. Možete živjeti na Wall Streetu. Ako se kod vas probudi kreativna crta ličnosti, vi krećete arhetipskim putem, a to je ovaj put. Onda više nema istoka i zapada, jer je istok u nama. Taj arhetipski istok je u nama onog trenutka kad idemo putem samorealizacije. I to je Carl Gustav Jung savršeno osjećao. Zato on i kaže, on je zapadnjak, nema problema. Mi smo, uopšte je nevažno. Onog puta kad idete ka arhetipovima, vi se bližite najstarijoj starini. A mi znamo gde je najstarija starina. Da, gde je najstarija. E pa evo sad ovo što je Mila dotakla, kaže zapravo i Fromm, to je neki naš peti, šesti citat. On je već pre 50 godina priča ono što mi danas govorimo, pa u nastavku zadnjih, znači opet 50 godina, pola veka, pričat ćemo, Boga mi, još dok ne shvate se zapravo ove stvari o čemu vas dvoje večeras govorite. Jer Fromm kaže, moramo razmotriti spiritualnu krizu koju u ovom, kroz koju prolazi čovek na zapadu i funkciju psihoanalize u toj krizi. To je kriza koja je opisana kao umrtenje života, automatizacija života čoveka, njegovo otuđenje od samoga sebe, svojih bližnjih, prirode i tako dalje. Zapravo, to je nešto napisano, rekli smo, pre pola veka. Čovek je zagazio već u 20. veku zapravo u taj problem, pa možda već s kraja 19. Taj problem će očigledno biti i dalje, pogotovo verovatno 21. vek. Dakle, ovo što je Mila govorila... Ali nakon smrti je u vama isti vekovima. Mi samo tehnički propadamo na drugi način ili se spasavamo na drugi način. Ali ne bih ja rekla da smo mi sad smrtniji, nego uvek je ta borba bila u nama. Uvek. Samo imamo sad drugačije oblike. Onog trenutka kada naučnik kao što je, ne znam, Kekule, neki koji živi u Nemačkoj, sanja Uroboros i tu zmiju koja sebi grize rep, o kojoj Jung govori kao najstarijem drevnom znaku, to znači istok je u njemu, u stvaralaštvu je uvek. U toj najdubljoj realizaciji mi se hteli, ne hteli, živeli, ne živeli, putovali ili ne u Kinu, pogoda nam je žena, muž, više to nije važno. Čovek koji je u dubokoj samorealizaciji, on se prirodno božanskim putevima vraća na koren i na početak. A onda mora da se vrati u ovom pravcu, jer je tu koren i početak. E pa to je jedno ovo zašto smo pomenuli ovaj citat, je upravo to. Problem, to je kroz kreativnost, ali kako to... Ali to nije ništa novo, zaista. Vi kada pogledate, recimo, starokineski filozof Chuang Tzu ima u okviru tih spisa koji se njemu pripisuju jedan dijalog, razgovor sa čovjekom koji je došao da ga pozove da se on uključi u vladanje državom. I onda je on radio na zemlji. On rekao, pa dobro, zašto ne upotrebiš za to vreme, bila je neka savremena naprava. Da. On je rekao, to mene ne zanima apsolutno. To je sad duh ovog modernog vremena koje u stvari razara sve ono što jeste moj direktni kontakt sa prirodom. Ništa novo. Znači, vi kada pogledate kroz istoriju civilizacije, pitanja su definitivno namotana oko dve tačke. Jedna je humanistička, druga je egzistencijalna. Znači, izbore koje pravimo, pravac života u kom se krećemo je nešto što duboko određuje ne samo naše biće, nego i svet kome pripadamo. Da li ćemo mi odabrati ovaj svet kome pripadamo? Znate šta, to je pitanje za svakog od nas. Ili ga nećemo odabrati pa ćemo reći da to nije naš svet i imat ćemo onda jako puno problema ili ćemo biti jako srećni.
Zavisi opet naravno od strukture ličnosti i tačno kreativne crte koju nosimo u sebi. I možemo reći da i na toj tački možemo da napravimo tu liniju spajanja i psihoanalize i analitičke psihologije i Chan budizma i većinu drugih tradicija istoka, da one sve računaju upravo sa tom kreativnošću. Jer to je u stvari jedini mogući način da čovjek kreira svoj sopstveni svet, svoju sopstvenu ličnost i naravno da taj svet bude njegov svet. Jer on ga je stvorio. Da. E sad kad kažemo, obično budu kritike na to da se čovjek ranije više bavio suštinom svojom, a da se danas više bavi samom i svojim savršenstvom, a danas više savršenstvom stvari koje pravi. Pa neko postvarenje postoji. Ovi marksisti kao Fromm i ta struja o tome lepo govore, jeli? Ali oni govore jedan reči koji je već dogmatski. Mi moramo da govorimo univerzalnim rečima da razume i neko ko nije te orijentacije. Da. Vidite, mi se udrobnjavamo, to je sigurno, ali to je proces kosmički od toga, ako je bilo zaista, mada neki sad to isto negiraju fizičari, ako je bilo tog velikog praška, od tada je sve sitnije i sitnije, je li tako? Sve je sitnije i širi se vas je ona. Prema tome, ako tako gledamo, mi idemo ka nekom usitnjavanju, a verovatno onda i naše emocije i sve ostalo. To je onda, ali to je sve kosmički, kako da kažem, problem, odnosno nije problem, nego fenomen pojava i mi smo deo te prirode koja, ako idemo u to ništavilo, kako kaže pesnik, ti si Iliot, sve smo dalje od Boga, a sve bliže prašini, ako u to verujemo da smo u tom pravcu, onda smo u tom pravcu. Međutim, da sad ne idemo u fiziku i astrofiziku, mi imamo u sebi uvek taj unutrašnji svet i emocije i san. I zato je psihoterapija dobra, a psihoterapija prava ne bi bila moguća da nije bila ovih filozofija. Ona je dobra jer ona svakog čoveka i ono koji živi potpuno otuđen život i koji nema ništa kreativno zato što ga nije razvio u sebi, ne zato što ga nema, nego što nije došao dotle, čak i takvog čoveka mi u psihoterapiji iz njega izvučemo to. Jer san je nezaobilazan u svakoj psihoterapiji, a san i snevanje su kreativni kod svih ljudi. I oni koji uopšte nisu kreativni, kad dotaknemo san, tu je kreativnost. Na tome mi u psihoterapiji faktički izvlačimo to iz čoveka, to unutrašnje, to tiho, to nemo, to kreativno, to mudro, to što je u njemu. I to može apsolutno da se, makar i bio i posljednji onaj besmislen, idiotski život, svejedno kad je dobar psihoterapeut ili kad on osjeti da taj čovjek ima, može da napipa svoju neku kreativnost, pa mu kaže, slušaj, na ovom svetu, u ovom telu ćeš živjeti još toliko. Ajde okreni se sebi da vidiš šta ćeš ostaviti kao trag. E onda počne izvlačenje, a ja bi onda rekla, onda počne izvlačenje tog istoka u nama. Ali evo kad kaže da smo mi okrenuti zapravo i naša svest i sve ono što se nama dešava i naša ličnost sa tim što je, ako gledamo kao Fromm, socijalno, društvima u kojima se nalazimo. Da sve ono što potiskujemo i što nam ide i nesvesno, okrenuto je i zbog okoline i društva, odnosno socijalnog u kome živimo. Kako čovjek, već smo rekli nekoliko pravaca kuda treba da ide, da se svega toga neki način, da to sve savlada i da ostane svoj zapravo, da nema ovih problema u koje može da uleti? To pitanje je jako lako izrečeno, ali je izuzetno kompleksno. Ja mislim da odgovora nema ili ima jako puno odgovora. Zavisi od toga koje tradiciji pripadamo, kog smo obrazovanja, zavisno od toga koje su tačke našeg uživanja, tačke našeg bola, strahova. I kad sve to stavite u jednu korpu, onda je jako teško doći do nekog univerzalnog principa ili neke gotove istine. Jer njih u stvari iz tog ugla, ja mislim, i nema. A ako govorite o društvima, mi živimo u vremenu kada je razdaljena između istoka i zapada kao pajte i fenomena, ako hoćete, i u nekom geografskom smislu, ne sve manja, nego gotovo da je i nema.
Upravo što je na neki način jedan diskurs savremenog ili modernog, naučno-tehnološkog, deo naše modernosti ovog sveta. I vi možete otići i u Kinu, i u Japan, i u Indiju, i u Afriku, i gde god. Vi ćete sresti u stvari svet koji je jako prepoznatljiv, to je taj naš svet, koji je u stvari jedini u ovom trenutku mogući svet za nas. Od mobilnih telefona mi se ne odvajamo, kojih najbolje i najviše proizvodi, pa naravno svet na istoku. Kada pogledate budističke monahe i kaluđere, ja sam bio znači u Južnoj Koreji, u Japanu, Tajvanu, Kini, oni voze jako dobra kola, opremljeni su tehnički savršeni. Da li to onda znači da je bespovratno za njih izgubljen taj put ulaska u sebe? Naravno da ne. Ali postavlja se jedno drugo pitanje. Da li je ovaj svet ovakav kakav jeste i kako smo ga mi delimično stvorili i napravili, svet koji nam pruža na isti ili sličan način mogućnosti da dođemo do svog sopstvenog samoostvarenja? Odnosno, da li je ovom svetu više ili manje laži tog blještavog sjaja koji nas zavodi, koji nas odvlači? Da li jeste ili šta mislite? Po mom dubokom ubeđenju, da. Jer su tehničke, teško je reći naravno i biti pametan za civilizacije i kulture koje su nestale, ali jeste. Znači, mi danas raspolažemo tehničkim mogućnostima. Mi ne znamo da su ranije civilizacije imali takve domete koje nas zavode tako dobro i tako lepo da mi definitivno više ne znamo. Mi ne znamo ko smo. Ili, ukoliko želimo da postavimo to pitanje ozbiljno, sve će učiniti da nas odvoje od tog pitanja i od nas samih. I to jeste nešto sa čim ovo vreme u kome mi živimo raspolaže kao mehanizmima koji nas odlače od sebe. Da li to znači da smo svi podložni tome? Pa naravno da ne. Ali kada pogledate, velika većina ljudi i na istoku, i na zapadu, i na severu, i na jugu, jeste. Da, pa živimo u tom društvu. Tako je. Evo sad to, je duh, da... to je duh ovoga vremena. To je duh vremena. Da. Mila, vi? Da. Ja mislim da mi jesmo u jednoj degenerativnoj, gledano ovako sociološki, u toj silaznoj liniji jesmo. Ali ja zato i nisam sociolog, zato što ne želim da vidim taj pad, nego želim nešto drugo da vidim. Za našeg kratkog života, ovozemaljskog, ja mislim da čovek može još uvek da se ostvari. Jeste, živimo u svetu virtuelnog, simulacije. Laž je uvek postojala, ali laž ima sad najlepša moguća predstavljanja i mnogo bogatije se ona izlaže nego nekada. Ali mislim da zapravo dubina ljudske psihe nije se u tom smislu promenila i mislim da je ona i dalje rezervoar neverovatnih stvari. Ja da u to ne verujem, nikad ne bih ušla u dubinsku psihologiju, ne bih se time bavila. Ja istinski verujem da je nama rešenje uvek kako da mi postanemo ono što mi zapravo jesmo. Pa znate kako, ja ajde sad da malo banalizujem, ja kažem mojim studentima, vežbajte i levu i desnu hemisferu mozga. Vežbajte. Ja sam racionalan, ja ne znam, ja ne mogu holistički. Možeš. Ajde, piši malo levom rukom, budi malo tu desnu hemisferu koja je intuitivna, koja svet poima na način ovih drevnih filozofija, koja ga gleda kao celovitost. Da. Jer mi smo svi jedan hologram. Mi smo, šta je naš organizam, šta je naše telo, šta je naša ćelija nervna, šta je naš atom? Pa to je atom je u obliku sunčevog sistema. Sve je u prirodi tako podešeno da ako mi tu prirodu spoznamo na istinski način, mi uvek imamo mogućnost da se njoj vratimo. Čak i u najtehnološkijem, da kažem, veku. Možete joj se vratiti. Nije tehnika nešto što je protiv nas. Naš genijalni Nikola Tesla je to znao. Jel? Samo mi moramo da znamo da je koristimo tako. Znači, vi se u svakom vremenu možete, ovo je sad psihologizam, sociološki neka budu pesimisti, ali ako se vratimo suštini, čovek može sebi da, i tekako da, i svom snu, i svom arhetipu, i svojim precima, i da sazna i ko je, i šta je, i radimo i psihogenogram u ovoj terapiji. Znači, i tekako možemo da znamo, imamo i individualno, i porodično, i kolektivno, nesvesno. Yes, sve mi to ne. Znači, čovek može jako dobro sebe da spozna, jako dobro. A sada, da li će on reći, u ovom veku sam osuđen? Pa nisi osuđen, živi neki drugi vek.
Evo, u umetnosti može da živi čovjek bilo koji uopće veke. Evo, imamo još 2-3 minute do kraja. Ja ću podijeliti da to je vezano za empatiju i da je jedan od navodno problema ili kako bismo to mogli da kažemo savremenog čovjeka jeste manjak te empatije. I sad ovde se spominje jedan citat koji kaže dr. Ames, kaže u najcrnjoj bedi i očajnim okolnostima neosetljivost možda jeste najpogodnija u nekom trenutku, ali je žalosna varka ako se misli da je to ono najbolje što nam ljudski život može pružiti. Imamo po minut svako od vas da kaže zapravo šta je, već ste i rekli, već smo ovom emisijom i pokazali, šta je ono čemu čovjek treba da teži. Evo Mila i Radosav. Pa evo, bilo bi šteta da ne čujemo jednu malu pričicu iz Čane. Možda je to najbolji odgovor na vaše pitanje. Jedan mudrac, stari čovek, starešina hrama, je postavio pitanje Baštovanu da li je stigao onaj čovek. On mu je odgovorio nije. On kaže dobro, recimo da ode da popije čaj. Posle nekoliko minuta ponovo je postavio pitanje da li je stigao onaj čovek. On kaže da, došao je. Kaže molim te, recimo da ode da popije čaj. I sad posle nekog vremena Baštovan, koji obrezuje ruže i već šta je radio, muči ga to pitanje. Kako je moguće da i ko je stigao i ko nije stigao popije čaj? I on priđe i pita, izvinite, molim vas, recite mi kako je moguće to? A on ga je pogledao i rekao mu, molim te, idi popi čaj. Tako da je odgovor na to pitanje možda da mi počnemo da pijemo svoj čaj i bit će sve u najboljem redu. Mila, je li to i vašem... Pa to je divno rečeno. Empatija je uživljavanje, da kažemo najjednostavnije, u emocije drugih bića. Bez nje ne možete nikoga razumeti, a ne možete naravno ni sebe da razumete, ne možete da živite kao čovek. Oni koji nemaju empatiju, to je grupa psihopatija, to je najteža kategorija, u to sad nećemo ulaziti. Treba voliti bića oko sebe, a to je važno u detinjstvu pokrenuti, u detetu. U detetu. Da voli tu igračku koju drži onaj Vinnicott, to prelazni objekat, meku igračku. Pa da voli mačku, psa, to što ima oko sebe. Da voli svako živo biće i ono je to koje vama daje feedback. Ja redovno, recimo, tamo gde u mojoj bašti, to nije ovde, ali nije važno, sve ti je mali, imam jedno drvo koje zagrlim i poljubim svaki dan. I to mi drvo vraća. Vraća mi emociju. Ja osjećam prosto kako mi vrati emociju. Životinjice također, naravno, vrhovno ljudi. Znači, empatija se stvara koliko se može stvoriti u ranom detinjstvu i to se mora u deci probuditi. Da bude osjećaj u tuđe emocije, mi moramo da saosećamo s drugim ljudima, jer su naši mozgovi interkonektovani. Povezani smo, naši mozgovi su povezani kao računari. To su oci zvali savez duša. Da. Naši mozgovi su povezani. I to je onda spas. Evo, nažalost, emisije je kraj. Nadam se da smo uspeli da vam odgovorimo nešto kad je reč o čovjekovoj prirodi. Hvala vam što ste bili uz Vidi. Hvala i vama. Prijetno i doviđenje.